hladi kasnije. Neću sad, iću kasnije. Kako sam neki dan. A? Koga? Kuću jebote! Slikat ću ja. Ti znaš, i to slika, a to, ne veš šta Neka ne ga lami. ne vidi glupo, Iću kasnije. neka je slika, Au da te vidiš. Aj, stani uz njega, ono. Ajde, moraš se popet, gledaj. Gledaj ga, gledaj ga. Gledaj ga, bu. Gledaj, gledaj. Šta je? Neko prnu. Ono, ko si se? Maj.